sa mnom, ja sam Sunčica, dobrodošli na moj kanal. Hvala vam što gledate. Ovaj video su favoriti za april mesec. Mislila sam da neće biti puno favorita, ima ih solidno. Ovaj mesec neću izdvajati ni garderobu, ništa. Ima stvari koje sam stvarno nosila baš često, u prethodnim videima ima, tako da mislim da je možda se nešto i ponavlja i neću u ovom mesecu, ali imam torbu, to jest ovaj ceger iz škrapca. Moram da pomenem, ja sam njega od kad sam ga kupila svaki dan ga nosim. On je toliko prljav, sad ću da ga operem, pošto putujem, pa ću da njega obožavam. Ova stvar stvarno bih svima preporučila za 550 dinara i pritom je mnogo slatko i onako baš je blesavo skroz, tako da moj topli savjet. Počet ću od kozmetike. Nažalost, ovo je prvi mesec gde ja imam ne baš favorite, stvari koje mi se uopšte nisu dopale, to jest, nije poenta ni da se to meni nije dopalo, meni to ne odgovara, to ne znači da nekome das ne odgovara, to moram odmah da se ogradim, ali ću prvo početi od onoga što volim. Prva stvar je ovaj Eucerin PH5 losion za pranje lica, ovim možete perete i telo, ovo je za osetljivu kožu, kožu sklonu alergijama, za sve tipove kože, toliko je blag, ima taj neki blag miris, tako da ovo košta 500 i nešto dinara, imate ga u Lilju i Demu i u bilo kojoj apoteci koja drži Eucerin. Sljedeća stvar koju sam ja videla kod The Casual Princess, naše Ivane, jeste ovaj Eucerin Aquaporin Active okoločna krema. Ovo nije krema protiv bora, to odmah da kažem, ovo je samo kremica koja je onako dosta blaga, koju ćete vi ovako, ona se koristi tako što je vi utapkavate u kožu, ne vučete, nego utapkavate u kožu, na taj način ona će samo hidrirati vaš deo kočiju i ona je prosto za nekoga ko tek se pojavljuju te prve borice, eto tako da kažem, za neku dodatnu hidrataciju. Ja sam nju kupila u apoteci za 1200 i nešto dinara i isto ovako sam dobila gratis, ona ima 15 ml, sasvim fina ponuda, tako da baš onako sam zadovoljna ovom kremom i toplo bih preporučila svakome. Ona ima i ovu pumpicu gore i stvarno onako dozira proizvoda taman koliko treba, opet ako stisnete malo više, izađe malo više proizvod, ako malo manje i zaista možete i sami da dozirate, nije ono stisnete pa koliko izbaci, nego baš mi se dopada ovaj sistem i generalno proizvod je odličan. Zatim imam ovo kokosovo ulje, to je organsko, to već znate, odlično je za jelo, za kožu, kosu, za mnogo toga. Ja znam da ja nisam prva koja ovo pominje, ali ja sam ovo morala da stavim u svoje favorite, zato što je meni ovo od kada sam kupila, mažem ruke, kosu, lice, znači koristim ga non stop i ovako izgleda tvrdo je, naravno vi to možete da i otopite na malo većoj temperaturi, kao i svako ulje, možete da ga koristite u ishrani. Kada sam kod lica i tela, imam ovu Evelyn Face Therapy Professional CC kremu, Color Corrector. Ova krema, ja sam njoj napravila recenziju i posle sam u još jednom videu pričala o njoj. Ja sam toliko oduševljena ovom kremom da je to zaista neverovatno. Ona je onako zelenkaste boje, u sebi imate neke čestice i prekriće vam zaista to crvenilo koje imate. Ona je za osetljivu kožu, kožu sklonu crvenilu i ovim potkožnim kapilarima koje imam i ja. I ja sam, sad kad sam bila u Bosni, naravno nju sam ponela, morala sam, jer neću stavljam puder i onda samo stavim nju i moje lice izgleda fantastično, malo maskare, sjaj i bombona. I meni mama kaže, imaš ovde, kaže, razliku. Ja kažem, ja puder stavljala nisam. Ja ovako maramicom, znači ona zapravo i ima taj neki blagi, prekridnu tu neku moć, kao boja koža zapravo, znači kao bilo koji korektor ili puder, a opet i te neke zelenkaste boje, tako da ja to stvarno nisam znala, izvinjam se što to nisam rekla, evo sad se ispravljam.
odlična stvar. Ovde piše da je face therapy, tako da možda ovo nešto i radi što se tiče naših kapilara, to ne znam, ali ja sam stvarno ovim zadovoljna, pogotovo kada neću da koristim šminku i volim ispod da stavim kada hoću da mi šminka cijel dan traje, da mi ne izbije to moje crvenilo, koristim ovo, fantastična stvar. I već sam je onako fino potrošila. Za lice imam ovu Freemanovu masku. Ova maska je 2 u 1 sa aktivnim ugljem i crnim šećerom. Ovo zapravo stavite kao masku i onda kada krenete da ispirate, vi onako blago utrljavate minut do 2 vaše lice i radite peeling kože. Skida mrtve ćelije. Evo kaže da crni šećer radi detoks lica, da ne isušuje kožu, pogodno je za sve tipove kože i da ovaj zapravo aktivni ugalj lepo kontroliše tu, skuplja masnoću sa vašeg lica. Meni se osjeća što je 2 u 1 i maska i peeling, stavite, iskulirate 5 do 7 minuta i onda isperete to i vaše lice je prelepo. Mene ništa nije iziritiralo, tako da sam htjela da ga stavim u favorite. Zatim, ja sad ovako bukvalno skačem s proizvoda na proizvod, izvinite zbog toga, ali ja sam se ovako stavila ispred sebe i uopšte ne mogu se snađem, nadam se da nešto neću zaboraviti. Ova je stvar koju sam ja postavila na Instagram i na Facebook. U pitanju je Stara planinska riznica biljni losion. Čini mi se da u njemu ima kopriva, beli luk, dragoljub i nana, biljčice. Ovaj losion ja koristim možda godinu, dve. E sad, on dosta baš miriše na beli luk, to odmah da kažem. On bi trebao da se koristi svako veče, pa onda da jednom nedeljno perete kosu i da ga koristite svako veče ukoliko vam je baš onako problem. A možete preventivno, kada operete kosu, utrljate ga ili dan pre ili sat vremena pre, recimo, pranja kose, preventivno možete ovo da stavljate. Ja njega stavim uveče, pred spavanje i u tom trenutku dok je meni vlažna kosa, ovo se osjeća. Posle se stvarno, ništa ne osjeća i meni čak Ivan, mislim, on je sad dobro i navikao, ali u početku, osjeća se samo u tom trenutku dok je vama mokra, vlažna kosa, posle ništa. Ovo bi stvarno svakome preporučila, ja sam najbolje rezultate sa ovim videla. Za muškarce bih ovo preporučila. Isto, njegova cena je oko 600 dinara, imate ga u Mekenzijevoj ulici, da li Vesela, Bundevica ili tako nešto, posle hotela Slavija, neka zdrava hrana, obično mi majka ovo kupuje, tako da ne znam tačno kako se zove, ali otprilike sam ubola ime, izvinite zbog toga. Možda ga ima još nekim, imate online da ga poručite, tako da možete i tako, ako vam se ne ide. Zatim, Balea krema, to jest balzam za vaša stopala. Ovo je stvarno savršena stvar, pogotovo što sad ide lepo vrijeme. Naravno, treba se negovati cijele godine. Mislim, ne možemo mi sad kao idem za 10 dana na more i sad ću da držim dijetu i da izgledam ne znam kako. Znači, to je nešto što mora da se radi stalno. Tako i za kožu i za sve. Znači, bitna je jako ishrana, a i samim tim i njega koju imate. Tako da ovo ne košta mnogo, a stvarno je dobar. U sebi ima i putera i neke vitamine, onako baš hrani kožu. A ja imam, znači, suve i ruke i noge, samo mi je lice kombinovano, inače imam suvu kožu i ovo je stvar koju bi svakome preporučila. Zaista, ne znam da li je bilo nekim mojim favoritima, ali eto sad ide lepo vrijeme, pa sam eto htjela ovo da podelim sa vama. Zatim, imam, kada su nokti u pitanju, Ebelin skidač laka za nokte, imam ga kratko, ali ovo sam htjela s vama da podelim, zaista fantastična stvar, skida i šljokice i lak, koliko god da imate slojeva, samo ubacite, malo protrljate, sačekate i ovo čudo će vam skinuti sve. Nakon toga, evo izgleda ovako, ako vam se ovaj sunđer ne raspadne, unutra imate sunđer sa rupicom gde vi gurnete vaš prst. E sad, ako se on ne raspadne, vi uvijek možete da olijete neki vaš aceton ili skidač laka bez acetona, sad kako god već koristite. Ovo je bilo oko 200 dinara, imate i, ne znam, ja sam videla kod naše drage Baby Rite da je ona radila skidanje šljokica sa nekom sličnom stvarčicom, mislim ista je, samo što je, mislim, Aurina. Ne znam da li kod nas ima Aura, to da li je izbacila, to jest ne Aura, nego Golden Rose, valjda. Nadam se da sam pogriješila. Videla naša Selija se vratila, duša naša,
i videla sam kod Vine, svaka čast za podršku, i ona je rekla za Selvin, da je spasio Selvin snimak za četkice. I htjela sam da kažem, što se tiče toga, ovo je moj favorit i za našu Vinu. Pisala sam joj, ali evo da pokažem, stvarno je fantastičan. U pitanju je Balea Sensitive sapun. Izgleda ovako, on je oko 80 nešto dinara. Za četkice odličan. Ovo je medicinski sapun, samim tim za vaše četkice odlično. Inače je za osetljivu kožu, što znači da neće uticati previše na tu neku strukturu i na dlaku četkica i odlično se ispira, što najbitnije. Ja takođe četkicu uranjam uvek u sapun, zato što, ne znam, tako mi je bilo lakše. Meni, inače, sapun stoji ovako spakovan i ja sad izvadim sa ovim. Mogu da uradim video ako želite, ali sad nije ni bitno. Ovako ga stavim i tu trljam, znači to mi stoji na lavabou i u to trljam četkicu, a onda ovaj sunđerčić, koji je inače odličan za lice, njega držim ovako u ruci i tako, sad ću vam pokažem, uronim četkicu u to i onda na ovaj način perem svoje četkice. Ovo, mislim da je ovaj sunđerčić, na njemu je nacrtana šminka kao i na onom Ebelinovom i tako tim nekim njihovim stvarima. Mislim da je ovo prvenstveno napravljeno za pranje vaših četkica, za alata za šminkanje, ali odlična je stvar za lice, ja ga i za to koristim, prvenstveno sam ga za to i kupila pre davno, tako da ovo je već bilo mojim favoritima, ali sam htjela da ga izdvojim za to, da znate da možete da ga koristite i za četkice vaše i mnogo dobro pere četkice, tako da topla preporuka Balea Sensitive. I ovo imate u DM-u i za 200 i nešto dinara, imate stvarno, trajeće vam dugo i da perete vaše četkice onako lepo. Prelazim na šminku. Što se tiče šminke, mislim da nema puno proizvoda. Maybelline Fit Me u broju 125 puder. Nekako kako god, što više spravam neke pudere, shvatam da mi ovaj tako dobro odgovara mojoj koži i da mi nekako najduže traje na licu, niti oksidira, niti menja boju. Stvarno mi bude odličan i kada ga setujem kasnije ne pravi nikakve, nigde onako da se skupi nešto, šminka ili puder. Stvarno obožavam ovaj puder, svakom bih to preporučila. Pitajte me gde ima se nađe. Ovako, ima se nađe DM na trgu Nikole Pašića, DM kod Politike i videla sam ga da li u Zemunu. Mislim da sam ga videla u Zemunu, uglavnom. Vidim da sam baš onako se raspričala, ovaj video će trajati dugo. Zatim, još kod lica kad sam, moram da izdvojim, najviše sam stvarno koristila ovaj bronzer She DM-ov, ovo je u broju 403, stvarno sam ga svaki dan koristila, pogotovo kad sam išla da učim, onako brzinski cc njega stavim, odličan je zaista, njegova cena je mislim oko 200 ili 400 dinara, ne mogu sad se setim. I ovo Moda terakota, ovo sam koristila, ljudi moji, ja sam stavim ovaj bronzer i onda ovo stavim onako blago na sredinu obraza i da tu neku svežinu, onako taj neki sjaj i onda isto malo kao highlighter iznad i stvarno mi je bilo odlično. Ovaj je u broju 103, to imate u Milena apoteci u Rakovici. Sljedeći proizvod jeste ovaj Kiko, ja moram da ga ponovo izdvojim, u pitanju je Full Coverage Concealer. Selvija, hvala ti po ko zna koji put za ovaj proizvod, ovo je toliko dobar korektor, on stvarno se pokriva, uopšte se ne ulači u delove ispod oči, znači ove linijice, hidrira prelepo, obožavam da ga koristim, stvarno mi je, svaki dan ga koristim. Ako ne stavim ništa da posvetlim licu i to, njega samo stavim tamo što mi puder nije pokrio i taman toliko da onako da tu je baš ujednačenu boju tena, stvarno odlično. Zatim bih izdvojila Essence I Love Nude ovu senku u broju 05, my favorite topping. Izdvojila bih iz razloga što je ova mene senka oduševila jer vi možete njom da konturišete i vaše lice. Njena pigmentacija je stvarno onako
lepa. Može lepo da se reba, dogradi, a opet nije previše pigmentovano, tako da možete lepo i da izblendate i onako da stopite. Stvarno se lepo stapa sa bilo kojim bronzerom, rumenilom i to. Tople preporuke za sve one koji žele jednu nijansu za konture vaših lica. Kada sam kod lica i dalje, šta god. Opet, u mojim favoritima NYX Pro i zakucala sam NYX Contour i Highlight Pro paleta. Zaista obožavam ovo, ali izdvajam je najviše sve sam koristila, ali ovaj highlighter ovde je meni kao san. Toliko je lep, toliko da tu neku prelepu boju, obožavam ga stvarno. Imate sve u jednoj paleti, čak su mi i ove dve nijanse mnogo prijatnije licu nego taj neki prvi utisak koji sam imala, tako da ovo je odlično uložen novac i uopšte se ne kažem što sam kupila, čak naprotiv, kupit ću je ponovo ili ukoliko budu imali ove dopune, dopunit ću sigurno, tako da stvarno tople preporuke za ovo. Za oči imam samo 3 stvari. Prva je ova, u broju 6 Coco Bean Essence Gel vodootporna olovka. Ona ima ovaj deo ovde i ovako se odvrće i na taj način vam izlazi ova mina, ne morate da zarezujete. Ona je toliko pigmentovana i postojana i pritom je vodootporna i razmazuje se savršeno kremaste. A opet se i osuši ne tako brzo, znači možete sa njom stvarno da radite šta god hoće. Ova olovka, imam i crnu, ali ovu sam svaki dan koristila, apsolutno svaki dan. U svakom svom videu, ja mislim, kada radim oči, to jest kada se šminkam i inače, obožavam ovu olovku. Za oči, tečni eyeliner, vodootporni Essence-ov, ovo je kao neki njihov noviji, nije onaj, onako izgleda kao jajašce. On je specifičan zato što, to je specifična mu je četkica, tačnije aplikator. Znam da vi možete da vidite. On mene dosta podsjeća na kao neki manji aplikator za sjaj za usta ili tako nešto. Totalno je čudno. Meni ovo toliko olakšava nanošenje eylinera, inače nisam spretna, obožavam eyeliner i volim da vidim, pogotovo kad radite neki onako malo teži make-up, tako vam dođe još više oko do izražaja, ali ja sam toliko smotana s tim da nekad se, ako sam zadovoljna svojom šminkom, bolje da ja ne stavljam nego da unakazim sve pa moram iz početka. Tako da, ali za ono koji nisu vešti kao ja, ovo je odlična stvar i stvarno moje tople preporuke, on je mislim oko 300 dinara, imate ga u svim lijevim DM-ovima, već sam sad to već onako snimila. Dosta vas me pita šta imam na svojim trepavicama i evo moram da stavim u svoje favorite, zato što sam ja ovom maskarom, mislim da je meni, ova maskara već bila u favoritima, ali ona meni tako napravi čudo od trepavice. Mislim, ja nemam niti retke, niti male trepavice, znači imam trepavice, ali postoje maskare koje, ja ne mogu da verujem da maskara može, umjesto da istaknete vaše trepavice i kad ih imate, da budu lepe, one izgledaju kao iglice onako, odvratno zaista, ali ovo čudo je toliko dobro, tako da I Love Extreme Crazy Volume Rose maskara od Essence-a, ona je oko 300 dinara i ovo bi svakome preporučila, tako da vašim trepavicama gustinu i ne znam tu nešto. Čudna mi je jako četkica, bila sam ono skeptična za ovu četkicu. Meni su obično one klasične stare četkice, onako malo deblje, odlične, ali uopšte nema veze. Možda je fora zapravo u četkici, ne znam, ali i proizvod sam po sebi je dobar, tako da, recimo, prethodna mi je dosta preslikavala trepavice gore. Ova u početku jeste, sad nekako kako se valjda ona suši unutra, ne dešava se to, vidjet ćemo još, ali moj favorit. I imam još par proizvoda za usne. Prvi je ovaj Golden Rose Matte Carmine u broju 13, čini mi se, sad ću pogledati, jeste. Ovo je stvarno predivna roze nijansa.
Mene ova nijansa malo više podsjeća možda na neke jesenje. Ali uopšte nije bitno, vi možete koristiti šta god želite u bilo koje godišnje doba, naravno samo ono što se vama sviđa i što vama lepo stoji, ali ja sam njega onako često stavljala, tako da sam htjela da ga izdvojim u svoje favorite. Zatim Carmin, koji nisam nikad koristila ovakvu nijansu i ne znam, skroz mi je uvijek bilo čudno, ali od kad se družim sa vama, nekako imam stvarno želje da sve više isprobavam i to, i tako sam i kupila ovaj Moda 193 naranđasti Carmin, koji je meni tako nekako lego, meni prija kako mi stoje. Sad, dosta vas mi je stvarno davalo komplimente i hvala vam, ali meni je on fenomenalan, tako sad za ovo vreme i divan je zaista, prito što su ovi karmini za cijenu od 180 dinara, moram da vam kažem da im je pigmentacija, postojanost, uopšte ne isušuju usta, onako imaju taj neki satinski fin, znači nisu ni mata, nisu ni previše sjajni, i morala sam stavim i ovaj drugi u broj 198. Ovo je fantazija, pogledajte boju, znači ja sam oduševljena zaista ovim karminom, stvarno su prelepe boje i ima još boja, dosta su slične njihove nijanse, malo mi je to zbunjujuće, onako piše dva različita recimo broja, a opet su stvarno slične nijanse, ali dobro, ja sam uspela da izaberem nešto, mislim opet ću ići naravno, ali moram da pomenem naravno Ebelin Sunđerčić, koji sam ja već pominjala, mislim u svakim svojim favoritima. Meni je ovo stvarno odlična stvar, ja sam ovo pričala, tako da neću ništa specijalno pričam o ovome, imate ga u DM-u, ali ovo čudo je meni, ništa mi ne daje tako lep finish pudera kao to. Što se tiče stvari koje mi se ne dopadaju, hoću da se ovjerim samo možda ovo nekome od vas odgovara i mi nikako nije odgovaralo, nažalost. Odlična mi je bila baterija, tako da nemam pojma dok sam stigla i šta se snimilo. U svakom slučaju pričala sam o stvarima koje nisu favorit ovog meseca kod mene. Dakle, pomenula sam Rimmelovu maskaru, ovu Extra 3D Lash, užasna. Trepavice mi sa njom izgledaju kao iglice, znači ništa. Formula unutra možda nije toliko loša, ali prosto daje do četkice ili čega, ova maskara meni bar ništa ne radi. Dobra je za donje jedino, za to ću iskoristiti, čisto da je ne bacim ili ću dati mami. Sljedeća stvar o čemu sam pričala jeste Gel Nails at Home. Zaista mi je uništilo nokte, uopšte ovo bi kao trebalo da je peel off, kao dugotrajni taj neki lak, gel lak na noktima. Mislim, to se stvarno lepo izgleda dok traje i traje dugo, ali 2 ili 3 puta sam ga imala i to je bilo strašno. Uništilo mi je nokte gore nego bilo koji gel. Zatim, sljedeća stvar jeste ovaj lip balm. Možda neko od vas i zna za ovo. Ovo je, ne znam kako se zove, tačno oko 200-300 dinara, možda i manje je u Lili u idemu. I meni se desilo ovo. Ali ajde, nema veze što se ovo otvorilo, nego što toliko smrdi. Ovaj proizvod, ne znam, baš specifično miriše i onda mi se uopšte ne dopada, ali mogu da kažem da je stvarno ideja slatka, podsjeća dosta na EOS, ali užasna je i formula i miris i eto, odlepilo se, tako da sam bacila pare, ali nema veze. I još jedna stvar koja mi nije baš favorit jeste Hydra Foundation Face Perfect u nijansi 1B, u pitanju je da borim puder. E sad, ovaj puder ste relativno skoro mogli vidite u mom holu, međutim ja sam njega od tad apsolutno svaki dan stavljala na svoje lice. I moram da kažem da on nekako skuplja se, recimo nanosim ga na nos i onda mi se ovde ovako skupi gomila pudera, ovde mi kao nije razmazano i tako svuda. I ovaj ovde deo, ja ga i danas imam, ja ne znam da li to može se vidi stvarno, ali posle sat vremena kad se pogledam ja ovde kao da imam neke pečate. I onda sam se recimo da to nije što, a nije mi koža, ništa. Onda lepo probam Maybelline Fit Me ili NYX-ov puder i stvarno ništa, znači sve normalno. Prosto ovaj puder je meni bačen novac, zato što stvarno je loš, okej,
mogu ja ako idem negde na sat vremena, 2, eto, na piće, on je dosta lagan, ali ne znam šta se desi, prosto onako ima jako lošu prekrivenost, a opet sav se nekako skuplja na tom delu gde mi je suva koža, a opet na njemu piše hidra, ja sam mislila stvarno da je ovo za kožu koja je suva, nemam pojma, u svom slučaju nisam zadovoljna, možda nekome ovo odgovara. I što se tiče mojih favorita i ne favorita za mesec april, to je to. Video je konačno došao u kraju i svaka čast onome ko je ostao uz mene do kraja. Skidam kapu. Ljubim vas puno i volim, hvala vam što me gledate. Ako vam se video dopao, lajkujte ga, postanite moj subscriber ako niste. I vidimo se u nekom sledećih videa, nadam se da ste uživali. Ćao!